Veoma sam srećan što smo danas ovde u zdravstvenom centru u Vranju. Veoma srećan jer kao skalar na Bojani se zida ovaj zdravstveni centar i ovih 5300 bilja zajedno sa koridorom u Bojanici, 6200 kvadratnih metara koji su uređeni danas za ovaj pošto ste ovde sami da su uvodite na čanstveno. Najvredno je opravo ogromljeni, to je uglavnom General Electric Breger, Nemačka je američka oprema najbolja, radiologije, fotoradiologije, radiologije, ortopedije, hirurgije, genetske centre. Ljudi u Vranju će imati sve ono što ima, samo nešto, rekao bih, manjem prostoru, što ima Niš i što ima Beograd. I to je ogroman napredak. Inače, kada sam rekao, kroz kadar na Bojani to krenulo, zidano 2006. godine, a onda je to negde stavljeno 2009. godine, pa mrcvareno za 2013. Kada smo povukli novo sredstvo iz IPA fondova, oko 2.685.000 evra, dakle, evropskih fondova, hvala Evropskoj uniji na tome. Mi smo dali još 500.000 evra samo za građevinske radove i dali smo više od 2.000.000 evra za uređenje, za opremu, za ovu najmoderniju opremu o kojoj govorim. To je nešto što je od izvanrednog značaja za Vranje, za celokupni Pčinjski okrug, ali čini mi se da je to posebno dobrovoljilo i raspoložilo lekare, medicinske sestre, drugo osoblje ovde i svi su puni entuzijazma i kao retko gde. Mislim da ste mi i vi svedok sa 92, sa prvi i od dva, da su ljudi sve dogovorili, samo da su zadovoljni, što je za mene redkost. Kod nas u Srbiji, šta god da učinite, nikad niko nije zadovoljno, jer je mali broj ljudi zadovoljni, mogli su zaista ljudi zadovoljni. Srećan sam zbog toga, pokazali smo da može da se radi ozbiljno, odgovorno, da se ulaže novac, da to ljudi mogu da vide. I rekao sam da ću se boriti svojim autoritetom i uticajem da i sledeće godine, ne samo ovih 10-12%, bude uvećanje za lekare i medicinske sestre, već i da bude i veće od toga u godini i godinama koje dolaze. Želimo da lekari i medicinske osobe ostanu u Srbiji, morat ćemo da se borimo na evropskom tržištu, ne dakle na regionalnom tržištu, a na Evropu, odnosno lekari i medicinske osoblje. I verujem da ćemo u srazi naše ekonomije pronaći izvor, rastajuće ekonomije pronaći izvor za drastičnije povećanje plata lekarima i medicinskom osobom.